sve čestitke za ovu pobedu. Ovo je treći penal koji se pravi nad tobom. Pa dobro, sad to je igra, futbal, to je sve timski radi, tako da da nije penal bio bi gol, tako da dobro, sve ide kako treba po planu. 5:0, sve ide po planu. Mile? Da, nadamo se da će biti sve do kraja. Rastemo iz utakmice u utakmicu. Pa raste, vidi se, boljitak, tako da iz utakmice u utakmicu ćemo igrati sve bolje i sve opušteniji. Nadamo se krajnjem cilju, a to svi znamo da od toga ne odustaje, to ulazak u prvu ligu. Čestitamo. Hvala puno.